Mislila sam da nam Božić ove godine bude drugčim. Uvijek nam je isti bor, isti kolači. Ja baš to volim. Ja sam uzeo prsten. I ne želim da od nekog drugog čuješ da sam se zaljubio. Neće se taj više nikad vratiti. Ja bi bila mirnija kad bi ti imao nekog. Kad se strefi. Isuse, vi ste Don Giovanni. Can I get another cake, please? Ti si bila zaljubljena u svakog živog tipa kojeg si upoznala. Oprostite. Samo se ništa nisi usudila. Jeste vi oženjeni? A ne, nemam ja muža. To mi je dao jedan čovjek. Dobar dan. Hi. Znači imate svog čovjeka? Ne. On je više prijatelj. Ja mislim da mu se sviđa. Ljudi, došla je policija! Za mene? Zapravo, da. Oprostite! Pa ne govorim ni o tebi baš sve. Mislim, imam i ja svoj život.